Tu smo sa vama sve do 20 do 4 i kao što smo na početku obećale zanimljive priče, zanimljive goste i najbolju domaću muziku, verujem da uveliko to ispunjavamo, a uverit ćete se u nastavku i kada pričamo o gošćama, zašto je takođe to tako. Mlade nade koje se takmiče u serijalu Neki novi klinci, polako kako rastu, tako i njihova karijera napreduje uzlaznom putanjom i tu je naša gošća da nam to i dokaže i prepriča svoje iskustvo. A ona je Elena Milenković. Elena, dobro nam došla. Dobro došla, Hvala, Elena. Bolje vas našla. Ili imaš tremu? Pa ne. Prevazišla si to kroz takmičenje ili prosto prirodno nemaš? Pa ne znam, prosto prirodno smatram da je uvek tu neka mala količina treme. Međutim, kako da sa godinama to mislim da se prevazilazi polako. A što učiš, si starija, sve lakše, pa to je nebinarno. Da, upravo tako. Da krenemo kronološki. Učestvovala si u Nekim novim klincima. Da, tako kako je. Kako je došlo do ideje uopšte da učestvuješ? Da li te neko nagovarao ili si ti imala želju? Pa, glavnu ideju, mislim tu prvu neku ideju mi je dala moja mama. Ja sam prvo bila skeptična u vezi toga, pošto negde nisam bila ni sigurna toliko u svoje sposobnosti i tako dalje. Međutim, eto, probala sam i ispostavilo se kao uspešno. A kada ste otkrili taj tvoj talent? Pa ja sam išla u muzičku školu i od uvek sam voljela muziku. Međutim, nisam od uvek planirala da se bavim konkretno pevanjem, da idem na takmičenja i za neke nove klince isto. Nikad mi to nije bilo nešto u planu, ali eto, spontano je sve tako došlo. Tako ali mama nikad ne greši. Majka uvek zna za šta je dete stvoreno. Tako se ispostavilo. I ti si učestvovala do kog trenutka? Pa ja sam se takmičila dve sezone. I pošto su bile tri sezone, ja sam u drugoj i trećoj učestvovala. Nisam stigla, nažalost, do finala, ali ponosna sam na to što sam postigla. Nije te sprečilo to što nisi stigla do finala da nastaviš dalje i izdaš svoju prvu pesmu. A pričat ćemo naravno još o tome, ali zanima me kroz takmičenje. Kako je sve to teklo? Da li si tada imala tremu? Ko ti je bio najveća podrška? Prepričaj nam sve detalje. Pa što se tiče takmičenja, kako su krugovi odmicali, tako je trema bila sve manja i manja. Ali ja sam nekako, trudila sam se uvek tu tremu da pretvorim u energiju, da bude što energičniji nastup, da što više dam od sebe bez obzira na tu tremu, ali naravno uvek je tu bila prisutna i trema. Što se tiče podrške, najveća podrška mi je naravno bila porodica, pre svega mama, tetka, baka i brat. I društvo je isto našlo se kao podrška. Kako društvo reaguje na taj tvoj uspeh i na tvoje takmičenje? Pa, moram reći da me je društvo jako podržalo. Čak u jednoj emisiji su dve drugarice došle, bile su tu kao podrška i to mi je jako, zaista mi je mnogo značilo. A što se tiče generalno, evo sad i pesme, dosta, kažem, pesme je i zarazna pomalo i mislim da su oni čak i više zadovoljni pesmom nego ja. Ja sam nekako uvek tako više kritikujem sebe nego drugi. Tako da, eto, to je što se tiče društva. Sad kad si rekla da si samokritična, odabir pesama je veoma važan u muzičkom takmičenju. Da. Sad si rekla, doći ćemo i do nove pesme, kako je uopšte došlo do ideje da ti snimiš pesmu. Želim da te pitam, ko je birao pesme koje si izvodila u takmičenju Neki novi klinci? Pa ja sam na kraju uvek sama izabrala koju ću pesmu da pevam, ali sam izbor birala zajedno sa školom pevanja Piccolo i profesorima. Oni su mi dali ideju da snimim pesmu i meni se ta ideja zaista jako dopala i drago mi je da smo taj projekat izveli do kraja. Ako mogu da kažem, pesmu je komponovala Ana Maglica, aranžman je radio Filip Trajanovski, mastering je radio Milan Rakić, video spot Marko Jović i pesma je rađena u studiju Alek Aleksov. Također moram da se zahvalim ovom prilikom bratu Davidu i drugu Pavlu koji su bili manekeni u spotu i zaista su mnogo doprineli. Pored svih naravno koji su učestvovali, ja sad
sad je glupo malo da nabrajem baš sve ljude koji su učestvovali, ali eto, to najbitnije. Kako si se snašla na snimanju? Samim tim da ti je to prvi set, nešto što... Da, pa bilo je jako zanimljivo. Mislim, do duše bilo je iscrpljujuće, ali nekako kada nešto volite i želite, mislim da to uvek može da se završi onako u smeru u kom, da teče u smeru u kom bi hteli da teče. Koliko dugo ste snimali? Pa snimanje je trajalo bukvalno ceo dan i imali smo nekih malih i poteškoća i svega i svačega, ali na kraju mislim da je ispalo sve to kako treba. Dobro, to je sjajno da si prvi put tako probila led i da ti je prvi put već bilo malo i otežano, jer odmah si na velika vrata ušla i iskusila kako to rade i veliki. Pa da, ne znam, ali meni je to bilo zaista jako zanimljivo i došlo mi je kao neka igra, kao zabava. Prosto, to je nešto što ja volim i čime bih ja uvek volela da se bavim. Mislim, pored pevanja, ja jako volim medicinu, idem u medicinsku školu i to je onako isto nečim čime bih volela da se bavim, ali naravno pevanje je nešto što će uvek tu biti uz mene. To je deo mene i uvek ću se baviti pevanjem. Sad moram da kažem, kad si spomenula tu medicinu, mogu da kažem da živiš i vodiš taj dvostruki život. U smislu, na jednoj strani si ispred kamera, a sa druge strane si iza kamera. Izabrala si stvarno poziv koji je jako težak, odgovoran i kažu ljudi koji su u medicini da do kraja života mora da se uči. Odakle ti želja za medicinom? Opšti smer je u pitanju, upitala sam te malo pre, da li ti usadio neko ljubav ka medicini ili je to prosto urođeno onako u tebi da si sama želela? Pa medicina je nešto čime sam od uvek želela da se bavim i mislim da donekle vidim sebe u budućnosti kao nekog hirurga i nekog ko će to stvarno i da radi i mislim da mogu da istrajem u tome i realno škola mi ne predstavlja mi neki problem, sve mi to ide nekako sa lakoćom, tako da mislim da je medicina stvarno nešto što meni leži i što ja mogu da iznesem negde u kasnijem periodu života. Što se tiče medicine, moram da te pitam, ne mogu da ne pitam, možda negdje ne bi trebala, ali prosto situacija je kod nas malo takva što se tiče medicine, male plate, doktori, da li si svesna negde u budućnosti šta može da se očekuje ako budeš nastavila da se baviš tim poslom? Da li si spremna na to da budeš odgovoran doktor, hirurg, pa šta god da se desilo, kolike god da su plate, kako god da je stanje u zdravstvu? Pa, mislim, ja kao osoba sam veoma odgovorna i ako sam prihvatila neku odgovornost, smatram da sam ja odgovorna za to. I eto, medicina jeste, hirurg generalno jeste odgovoran posao hirurga i ako sam prihvatila nešto na sebe, mislim da to bi trebalo. Spremno si da se nosiš sa svim problemima. Vikendom će pevati kako bi radila dva posla i spojit će lepo i korisno. Tako je, da. Šalu na stranu, ono što mene zanima, samim tim da si tako mlada i svakako si uplovila u ove vode, izdala svoju prvu pesmu, šta je ono što dalje sledi? Šta planiraš za naredni period? Da li razmišljaš već o tome ili nemaš još uvek neke veće planove? Pa, iskreno rečeno, ja mislim da to nekako sve treba prepustiti spletu okolnosti i tu je još mnogo drugih faktora koji, kako da kažem, kroz period možemo je život odvesti na jednu stranu ili na drugu, ja to sad ne znam. Za sad mi je najbitnije preneti poruku koju pesma nosi, a to je da trebamo, bez obzira na poteškoće koje nas snađu u životu i bez obzira na probleme s kojim se susrećemo, da trebamo uvek da znamo da smo mi jaki, da možemo sve i da uvek možemo izgurati ono što smo isplanirali. Vrlo optimistično pričaš. Da li možda ima veze i gospodin Palma, pošto dolaziš iz Jagodine, koji je uvek pun optimizma i sve mora da bude u superlativu? Kako je Jagodini? Pa, mislim, što se tiče tog optimizma, pa moguće je da smo i mi Jagodinci sami po sebi takvi. A šta je bilo drugo pitanje? Kako u Jagodini? Kakav je život u Jagodini? Pa ja sam zadovoljna, iskreno. Da. Pošto ja sad zbog škole živim
i u Beogradu i u Jagodini i onda tako vikendima mogu da odem u Jagodinu, ali opet održavam kontakte i sa društvom u Jagodini i volim i da šetam Jagodinom jer je to mesto gde sam ja odrasla i to je jednostavno nešto... Tvoj dom. Kad snimaš svoju drugu pesmu? Pa ja se nadam da će biti još projekata negde u budućnosti. Ja sad kad, to ćemo još da vidimo. Neka se vrti malo ova pesma da još ljudi čuju za nju, pošto mislim da stvarno trebaju da čuju i mislim ne što je moja pesma, ali što je ljudi rekli, ali mislim da je stvarno, da stvarno ljudi trebaju da poslušaju tu pesmu i da je nešto čak možda i drugačije, pošto je negde u mom fazonu, ja i kad sam se takmičila u nekim novim klincima, ja sam imala taj neki svoj fazon, taj neki pop rock i to je nešto što ja volim da pevam, taj stil. I mislim da je pesma zaista legla meni i što se tiče teksta i što se tiče melodije i mislim da je baš pogođeno onako kako treba. Htela sam ti kažem da ne budeš tako skromna već da kažeš da i zato što je moja, zato je i dobra. Mi ti želimo mnogo sreće i uspeha i još mnogo uspešnih projekata i da nam dođeš tako nasmejana i vedra i optimistična kao što je Jovana rekla. Hvala, naravno. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Hvala vama. Slušamo naravno tvoju pesmu za kraj. Yeah.